Isim Çuva. İsim Çuva. Obijam auto, obijam auto, ostajem tam. A ja ovdje. Di? Ovdje spava. Stani, ostani u Mercedes, u BMW, ostani u BMW. Ko ti je poznat, kako poznat? Slabo se čuješ. A ne znaš šta se dešava. Koji ti auto ubijaš? Šuti, šuti. Zrao sam Mercedesa, ostani u BMW. Jurete, jurete. Kome jure? Ja mislim da što jure. Vidi, sad ostrivali. Čekaj. Ja ću ostaviti ovaj ben. Ostavi ga kad bo brisan ja vozila, kužiš. Mi čuješ? Da kaže mi brisan ja vozila. A za 3 minute je ovo ben. Jel treba šta? Ko? Jel treba šta? Jel šta su mi prije? Vodaj bro. Čekaj! I ti vun za auto, ne? Pa jesam. To je to, ajde da jezga. Ajde, vidim se. Učekaj, auto 4. Hvala kuća. Izlazi napolje odmah, bre. Kako ti znaš? Aj mi objasni kako znaš. Odmah izlazi napolje, bre. Zato što sam te pratio sve vreme, čako sam pojačanje tepičko jedna, bre. Gde sam otišao? Aj mi reci gde sam otišao. Na borovinkama si nam uzao njegova kola. I gde sam otišao? Ajde, bre, čuti tu, bre. Aj reci, imam sve na GoPro. Aj mi reci gde sam otišao. Jeste realni dogo radite? Uđe u auto, uđe vozi auto. A jeste realni dogo radite, Burazero? Kako ti znaš gde ja živim? Aj mi objasni. Jeli? Lopovčino bre, mala. Ajme objasni bre, kako ti znaš Burazeru, jesi? Zato što sam čitar, da ti jasno sad bre, šta je? Kakav lik Burazeru, boli me kurac.
Oduzeti je GPS komunikacija, imaš kesu na glavi. Za koju mafiju radiš? Ne vidim ništa, ne vidim niti vas, niti ništa, ali dobro, sad vidim. Pratili smo te sve vrijeme i ukrao si pogrešnoj mafiji auto, da znaš. Aj mi reci, brate, di sam otišao sam, ajde da vidim. Sve vrijeme smo te pratili. Pa di sam otišao? I imam ljude po gradu, tako da meni ne možeš ukrasti auto, jer smo mi malo ozbiljnija mafija. Koleginica i ja smo odmah dojavile kolegama šta se desilo s autom, pošto to nije bio naš auto, nego dotično kolege, tako da... Tako da, moj auti si uzo. A dobro, ajmo, je mi možeš reći, evo ovako, di sam otišao, aj sam mi reci gdje sam otišao. Što gdje si otišao? Kad sam ukrao auto, kojim putem sam išao? Išao si preko brda, vjerovatno si radio, pgledu. Preko brda? Nije bit. Da, ne znam koji u sam putem išao. U razeru išao sam po auto putu, vero. Da, ali oni su tebe našli u gradu, nisu te našli ovdje. Nisam te našao ovamo. Nas dve smo bili kod Borovnice, oni su bili u gradu. Rekli ste da ste me pratili nakon tom. Nebitno, despot se pati, nemoj da me ispituješ kao drugo ovako, pošto mi piše da si im obeležio auto, sad, spremi pare za to jel da te raketiram. Pa, s razlogom sam ga obeležio, zato što nemam pare. Nemaš pare, dobro. Pa ne bi ga ukruo da imam. Ajde, okreni se. Ajde sam. Ovo ti je to, sljedeći put. Neće biti sljedeći puta, verujem. Pa ako bude sljedeći put, koleginice. Koji si mafiji ti drži? Pa očigledno znaš gdje živim, tako da znaš sam i koja sam mafija. Pa pitam te, samo čisto proveravam, čisto proveravam. Pa to vidio si gdje živim, ne znam kak znaš, ali ajde lagam, ne veze. Meni stvarno nije jasno ovo, ali dobro, ajde. 5 minuta ti je trebalo parkiraš auto, druže moj, dok si otvorio kapi ovo, ono, razumeš, čuje se auto, jedini si u gradu, razumeš? Nisam jedini u gradu. Pazi si, parkirao 5 minuta auto, razumeš, slušamo, sve se čuje, razumeš, nismo mi veverice, razumeš? Kako čuje, treba mi objasni. Čujemo sve lepo, zato što smo se postavili po celom gradu, si ti normalan. Daj, brate, dobro, ajte. Pa vidiš koliko nas je ovde, da pričaš ti, druže. Četvoro, di možete cijeli grad uzeti nekom tom. Nije četvoro, imamo još naučnika po gradu. Tako da... Dobro. Jedan je ostao na Borovinkama, drugi je ostao u gradu. Da. A ti si iskoristio priliku i ukradaš auta, siso mala bre, a? Ništa, ovo ti je za tvoje... Prelepo ponašanje i krađu kola pogrešnim ljudima.